Dobar dan. Do danas sam bio nestranački poslanik u poslaničkom klubu Dveri, a od danas sam takođe nestranački, ali samostalni poslanik na osnovu dogovora koji sam postigao sa predsednikom poslaničkog kluba Dveri na razgovoru u ponedeljak i današnjeg dogovora sa zamenikom predsednika poslaničkog kluba Dveri, doktorom Vesovićem, posle čega sam predao moj potpis u arhivu Narodne skupštine da postajem samostalni poslanik. To sam učinio da ne bih remetio jedinstvo bojkota rada Narodne skupštine od strane poslaničkog kluba Dveri. Dakle, nikakvog govora o isključenju nema, niti bilo kakvih drugih insinuacija koje su već prisutne u sredstvima informisanja. Radilo se o dogovoru, ja sam taj dogovor ispoštovao, dobio sam rok do kada da se izjasnim, danas sam se izjasnio i posle toga sam obavestio Narodnu skupštinu da postajem samostalni narodni poslanik. Imate pitanja? Pa ja sam već više puta javno pozivao i u plenarnom zasedanju čak nestranačke narodne poslanike u drugim poslaničkim klubovima da napuste svoje poslaničke klubove i da napravimo klub nestranačkih poslanika, ali nije bilo odziva od strane drugih nestranačkih poslanika, iako ih ima više, veći broj u Narodnoj skupštini. Ne znam kako će dalje teći to i nije mi to primarni interes. Moj primarni interes je bio da kao predsednik Upravnog odbora Društva srpskih domaćina i kao univerzitetski profesor u penziji mogu da nastupam samostalno, što mi ni do sada u Dverima nije onemogućavano, ali sada se traži izričito da se poštuje dogovor koji je postignut između predsednika poslaničkih grupa o tome da se jedinstveno bojkotuje rad Skupštine, što ja mislim da sa mog stanovišta to nije neophodno, bez obzira na sve zamerke sa kojima se slažem vezane za način funkcionisanja Narodne skupštine i za druge probleme koji su prisutni u društvu. Molim. Nema više pitanja. Hvala.